Svi mi koji živimo u Beogradu svakodnevno smo u multitaskingu, u ispunjavanju više zadataka u isto vreme. I vi ste na više mesta pomenuli da je arhitektura, odnosno sve što vi radite, za vas neprestani multitasking i u tom smislu posebno istakli obrazovanje novih generacija. Da li Beograd ima dobar arhitektonski podmladak? Postoje li naslednici vaše generacije? Kako da ne? Mi imamo izuzetno dobre mlade stručnjake, mlade arhitekte, više nego urbaniste. Urbanizam je sam po sebi jedan smer koji u našoj struci kod mladih ljudi u početku zapostavljen. Posle ga život vas natera, se bavite tim i situacijom. Vrlo malo ljudi se biraju urbanizam zato što o tome osjeća neku ljubav kad je jako mlad, kad počinje. Tek kasnije, kad se stekne prava slika o vrednostima urbanizma kao vrednosti za grad, onda ljudi se opredeljuju za urbanizam. Ali uspeh koji naši ljudi postižu odlaskom u inostranstvo i radeći tamo je dovoljan znak da mi imamo kvalitetne kadrove. U svakom slučaju može bolje. Ja mislim kroz praksu radeći sa tim mladim ljudima da sam mnogim otvorio vrata. Mnogi od mojih saradnika, bivših stranac, rade po svetu ili su profesori na fakultetu i ja sam zbog toga veoma ponosan. Ako ste mogli da birate od Rusije u kojoj ste radili velike projekte 10 godina i to 10 onih godina kada je Rusija rasla, ili specijalizacije u Lisabonu koji je san mnogih svetskih putnika, zašto ste odlučili da živite u Beogradu? Zašto sam odlučio da se vratim u Beograd? Pa vratio sam se zbog toga što verujem da vi trebate, da je svakom čovjeku neophodno ipak da da u svom rodnom gradu neki doprinos. Koliko god to izgledalo čudno, iako moj sin živi danas u inostranstvu, on isto radi i za Beograd i pomaže Beogradu. I mislim da je to jedna jako lepa stvar da ljudi koji odlaze imaju uvek osjećaj da mogu i da vrate nešto tome. Jer mi smo svi dobili od Beograda mnogo svojim obrazovanjem, svojom kulturom, svojim svim tim stvarima i red je da to vratimo nazad.